Gospodine Arsiću, vama je očigledno potrebna pomoć u vođenju sednice. Ja sam Nemanja Šarović, nisam Aleksandar Nemanja Šarović. Ne znam šta vam to znači. Vi ste zaboravili svoju prošlost, gospodine Arsiću, ali izgleda ste zaboravili i moje ime. 205. Evo, možete ga pročitati sad na ekranu. 205. Prekršeno je više članova Poslovnika. 205. Između ostalog, prekršen je član 27 koji kaže: predsednik Narodne skupštine predstavlja Narodnu skupštinu, saziva sednice, predsedava njima i vrši druge poslove. Pa član 32 kaže: predsednika Narodne skupštine u slučaju privremene sprečenosti ili odsutnosti zamenjuju potpredsednici. Mi smo malo čas imali situaciju da Maja Gojković sedi u sali umesto da radi i vrši dužnost koju je preuzela. Vi ste bili dužni da nas obavestite ako je sprečena. Bili ste dužni da nas obavestite ako je odsutna, ako nije mogućnost da vrši svoju dužnost. Prekršen je član 107 koji govori o dostojanstvu Narodne skupštine. Nedopustivo je da predsednik Narodne skupštine kaže da opozicija iznosi gomile laži. Vi ste bili dužni na to da reagujete. Vi ste bili dužni da izreknete opomenu. Vi, gospodine Arsiću, da poštujete ovaj poslovnik. Pa vi biste i sebi izrekli neku sankciju. Vi biste sebi sad izrekli lepo meru udaljenja sa sednice, pa biste razmislili tih 20 radnih dana kako pročitali poslovnik, kako da vodite, i to radili. Dozvolili ste da Maja Gojković o povredi poslovnika priča punih 6 minuta, 3 puta duže od onoga što je predviđeno poslovnikom. 3 puta duže. Privedite kraju. I prekršili ste redosled jer ste bili dužni da date prvu reč meni, a ne gospodinu Milojičiću, jer sam se ja javio znatno pre njega.